O dešavanjima u i ispred Filozofskog fakulteta u Novom Sadu za Marker govori profesorka Jelena Kleut. Profesorka Kleut, dobroveče i hvala vam što govorite za Insider televiziju. Dobroveče, hvala vam puno na prilici. Vi ste danas na skupu, odnosno okupljeni profesori, rekli da ukoliko ne bude neke reakcije, ukoliko ne bude bilo kakvog institucionalnog odgovora, za ponedeljak neke nove korake, koji su ti koraci? U ponedeljak ćemo, ukoliko se sve institucije koje su zadužene da osiguraju nesmetan rad fakulteta, dakle, to su pre svega Univerzitet u Novom Sadu i Autonomna pokrajina Vojvodina kao naš osnivač. Dakle, ukoliko se ove institucije ogluše o naše pozive, mi ćemo napraviti jedan privid rada, jer nažalost to je jedino što sada možemo u situaciji kada je fakultet u celini blokiran. Održat ćemo javni čas s početkom u 13 časova ispred zgrade rektorata u Novom Sadu i time pokazati da ne pristajemo na ovu situaciju. Dakle, možda smo juče izašli sa fakulteta upravo da bismo izbegli neke incidente, ali mi smo i dalje tu i mi na našu kuću pazimo. Imate li odgovor zašto nema reakcije univerziteta u Novom Sadu? Čak i iz pokrajinske vlade, odnosno iz sekretarijata, saopšteno da oni očekuju to reagovanje? Nemamo odgovor. Dakle, mi smo dobili samo jedno uopšteno saopštenje koje je posle održanog senata univerziteta u Novom Sadu pozvalo na očuvanje integriteta i autonomije visokog obrazovanja, ali uopšte ne razumemo šta te reči u ovoj konkretnoj situaciji znače i na koji način mi koji smo isterani sa svojih radnih mesta možemo da očekujemo zaštitu i kako da se borimo za ono što nam je proklamano, a što nam zaista konkretno nije rečeno šta će se desiti. A profesorka Kleut, jeste li sigurni ko vas je isterao sa svojih radnih mesta i ko je sada u zgradi Filozofskog fakulteta? Da li su to zaista sve studenti vašeg fakulteta? To je pitanje koje se sa dobrim pravom postavlja. Sigurno je jedan deo ljudi koji u zgradi studenti fakulteta i univerziteta u Novom Sadu. Međutim, ono što smo mi videli jeste da nisu svi studenti. Dobijamo sada sa različitih strana informacije da su to ljudi koji su zaposleni u radnim preduzećima ili u nekim drugim ustanovama. Ono što je važno reći, već pre desetak dana se deo studenta koji su članovi studentskog parlamenta Filozofskog fakulteta oglasio i rekao da se odluke donose bez njih. Dakle, već imamo jednu problematičnu odluku. Danas smo od dekanice Prirodno-matematičkog fakulteta čuli da studentski parlament ove institucije nije podržao zahtev koji se, ponavljam, on se predstavlja neprekidno kao da svi studenti univerziteta u Novom Sadu žele nešto ovako. Očito je da to nije tako. Studenti filozofije su decenijama slovili kao najprogresivniji deo univerziteta. Šta se dogodilo pa sada traže otkaz zbog slobodne reči, a da ne kažem da je u pitanju montiran snimak Dinka Gruhonjića? Desilo se, nažalost, ono što mi vidimo da se dešava sa nizom institucija ove zemlje. Studentski parlamenti treba da budu predstavnička tela. Oni su, nažalost, još jedna zarobljena institucija, kakvi su nam tužilaštvo, sudstvo, regulatorno telo za elektronske medije. Dakle, sve te institucije koje imaju nekakav privid delokruga rada, a zapravo se u svoj posao ne mešaju, donose odluke krajnje netransparentno i rade po instrukcijama koje su uvek problematične i čini mi se da dolaze iz jednog partijskog centra. I šta vi sada vidite kao rešenje ove cele situacije? Jako je to dobro što nas svi pitaju šta vi vidite kao rešenje, a mi nismo uopšte uzrokovali problem. Dakle, živim u nadi da će neke institucije da se pojave. Nažalost, dolazak policije u momentu kada je on bio blokiran je pokazala da od institucija malo šta možemo da očekujemo. Plašim se da ovakvi događaji zapravo, oni omogućavaju i svaki, čak i pokušaj sistemskog rešenja. Pazite, isti taj parlament je podneo zahtev da se etička komisija fakulteta oglasi. Sednica je zakazana za utorak sledeće nedelje. Gde će sada ta komisija da zaseda? Imam osjećaj kao da smo pritjerani da na ulici sada donosimo neke previše važne
odluke. Tako da, nažalost, nemam odgovor na vaše pitanje. Mi ćemo pokušati da ostanemo uz našu zgradu, da pokažemo da budno pratimo šta se u njoj dešava i naravno da pokažemo da na ovaj pokušaj disciplinovanja javnog govora uopšte, a onda disciplinovanja Filozofskog fakulteta nećemo pristati. Profesorka, mnogo vam hvala što ste govorili za Insider televiziju. Hvala vama na prilici. Za Marker je govorila profesorka Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, Jelena Kleut.